Mladost je obsesivna tema moderne civilizacije. Održavanje kulta mladosti, imperativ modne, filmske, televizijske i kozmetičke industrije, reklamnih agencija i, naravno, estetske hirurgije. U Americi je ova boljka zvana teror mladosti odavno dobila svoje ime, ageism. Kroz stav da su mladost i lepota jedini preduslov za uspeh, sreću i zadovoljstvo u životu, savremeno društvo ljudima nameće takozvani teror mladosti. O tome da li treba trpeti ovaj pritisak ili uživati u životu. Ovog jutra razgovaramo sa doktorkom Anicom Jevremović, koja se s ovim sreće, pretpostavljam, svaki dan. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro, ovo je nekako stvar koja nije nova, koja, svi kažu, došla nam je sa zapada. Nije bitno dakle nam je došla, bitno je kako se odupreti njoj, pošto sve više, vidimo, ima pristalice. Da li joj se treba odupreti i u kojoj meri? U principu najbitnija je mera s jedne strane. S druge strane, proces starenja je nešto što je sasvim normalno i prosto ga treba tako i prihvatiti. Na licu treba da se vidi da se nešto proživelo. Naravno, ne mora to da bude, ne znam, usek umesto blage bore, ali u svakom slučaju treba raditi na nezi, treba imati jedan, da kažem, stav, praktično potpuno prirodan stav, baviti se praktično sobom iznutra i spolja i pre svega voditi računa o starenju na svim nivoima, znači i starenju i duha i tela. E sad, gde je ta granica? Gde je granica, ali ne u smislu iz ugla osobe, pacijenta, klijenta, gde je granica kod lekara, gde je granica kod stručnog osoblja, gde je ta etika koja u jednom trenutku treba da kaže dovoljno? Jako je bitan individualni pristup. To je ono što je pre svega bitno s jedne strane. S druge strane, jako bitan razgovor pre bilo koje estetske procedure. Meni se jako često dešava da posle razgovora, iako je klijent bio spreman da uradimo nešto, zamolim ga da razmisli još jednom i da se prosto vrati sutra. Ima vremena, uradit ćemo to. S jedne strane, je to jako bitno da neko bude siguran šta time dobija, šta gubi. S druge strane, je jako bitno zadržati taj individualni pečat. Najveći problem je to što svi počinjemo da ličimo jedni na drugi. Koliko puta, evo sad gledamo i ove fotografije, pa taman da popričamo i o tome, obično kažu starost se uvek primeni, odnosno bolje da kažemo godine, se uvek primete na vratu i na šakama. Međutim, primetno je da u poslednje vreme mnogi čak i to stavljaju pod hiruški nož. Šake, vrat i dekolte su pre svega najviše izloženi spoljašnjim uticajima, pa stoga najviše trpe s jedne strane, a s druge strane su najviše izloženi i pogledima. Hirurgija tu može da uradi, ali jako malo. Tu se pre svega primenjuju nehiruške estetske metode, kao što su PRP tretman ili cellular matrix, PRP tretman obogaćen neumreženom hialuronskom kiselinom, mezoterapija i hemijski pilinzi, na primjer, koji daju odlične rezultate, posebno kad je reč o flekama na nadlanicama, koje su nešto što se jako teško pokriva, što veoma govori o godinama i što mnogo smeta. Vi ste sad rekli, pomenuli ste neke tretmana nasuprot hirurgiji. Da li je uvek možda bolji izbor, jeste, kažu, hirurgija brže, odmah primetno, ali da li je možda bolji izbor ipak odlučiti se za neke neinvazivnije stvari kada je u pitanju to održavanje? Jedna i druga stvar imaju svoje mesto. Neke stvari praktično može samo hirurgija, dok je nekim stvarima mogu se postići jako dobri rezultati o neinvazivnim metodama. S treće strane, neke stvari se hirurgijom praktično i ne mogu rešiti. Dobro, teror mladosti, kažu, najizraženiji u Holivudu. Neke stvari koje su postale kod njih imperativ, ako možemo tako da kažemo. Mnoge zvezde, ne samo u Holivudu, već sad vidimo i širom sveta, se prosto ne mire sa godinama ili ulogama koje dobijaju kao starijim osobama. I
jedan od njih jeste, malo pre smo videli, Nicole Kidman i njen suprug Tom Cruise. Međutim, primetna je razlika između njih dvoje. Evo, Tom Cruise nekako nikako ne pristaje da je odrastao. Genetika igra jako važnu ulogu s jedne strane. S druge strane, adekvatno odabrana estetska procedura u datom momentu je ono što na duže staze može dati jako dobre i prirodne rezultate. Isto tako, opet ono o čemu sam na početku pričala, individualni pristup je jako bitan zato što vi praktično kod mnogih procedura morate imati u vidu i profesiju osobe. Jednom glumcu, na primjer, staviti botoks tako da apsolutno ekspresiju lica, da ne postoje ekspresija lica. I to se desilo sa njegovom suprugom, pa je počela da gubi mnoge uloge. S druge strane, postoji ono što je za klijente neprimetno, ali jako bitno. Vremenom počinju da neki ljudi traže još. To je, na primjer, kao kad koristite jedan parfem, vi posle nedelju dana već njega slabije osjećate, posle mjesec dana vi ga ne primećujete, a možete gušiti sve u prostoriji. E, tu je onaj ko praktično se bavi time, onaj ko treba da kaže kad je dosta i šta treba. Jel ste rekli nekada nekome ne, dosta? Da, naravno. Jednostavno, šta god vi da uradite, ja to neću. Naravno, prvo, zato što su ljudi nekad nerealni, u smislu, nerealni zato što nemaju dovoljno informacija. Smatraju da ćemo nečim postići nešto što može, čak možda samo plastična hirurgija, i tu je diskutabilno. I onda nam nanesti više štete nego koristi. Pa, nećemo mi naneti štetu, ali praktično nećemo dobiti rezultat. Nećemo biti zadovoljni, ni mi, ni klijent. S jedne strane, s druge strane, postoje one procedure koje, postoje oni ljudi koji, recimo, žele da urade nešto kad se osjećaju jako loše. Tu su situacije... Ali dobro, to treba proceniti, to u suštini ste vi tu. Zato ja kažem, mora se podvuče granica i vi ste ti koji moraju da kaže dosta. Hvala najljepše što ste bili naša gošća ovoga jutra.